Thank you.
aj sad lepo, imaš jedan minut, ukratko da kažeš sve šta misliš o Michael Jacksonu. Pošto vidim da si njegov veliki fan. O njemu... Duša čovjeka. A? Prava duša čovjeka. Može li samo malo glasnije, pošto se... Prava duša čovjeka. Nema bolje pevača i... Nijemo, nijemo. Ne možemo prići. Ukratko recite nešto o Michael Jacksonu. Koliko dugo ga slušate i tako to? Pa, recimo, od mojih... sad ću da vam kažem... Otprilike, ima sam negde... 11-12 godina. Dobro. Da. I ovaj, da li mislite da... Posle Michael Jacksona teško da će neko moći ovaj... da nastavi njegovim stopama. Da li mislite da ste vi možda taj koji može da nastavi njegovim stopama? Teško. Ne može, niko ne može ga... Možete malo samo glasnije. Niko ne može njega da skine. Znači, pokušavali su mnogi... Gledajte u kameru. Pokušavali su mnogi, ali nisu uspeli. Nisu uspeli? Ne. Ovo, da li imate poručiti nešto gledalcima? Poručio bi sve najbolje. Ko uspe, svakom učast. U vezi čega? Da ga skine. Koga? Michael Jackson. Eto. Je li to sve što imate da kažete? Pa, otprilike sve i žao mi je samo što je umro tako. Tako mlad? Tako mlad, u stvari nije on mlad, ali ovaj... Mladolik. Koliko je on imao godina kad je umro? Da li znate nešto više o njemu? Da li znate nešto više o njemu? 56 godina i imao je 1000 operacija. Operacija čega? I lica, i face, i svega, i znači od crnca belac. Da li sećate njegovih hitova iz mlađih dana? Znam. Jackson 5. Dobro. Znam. Dalje? Znam celu njegovu braću. Jackson 5 bila poznata u tim vremenima. To je bio hit. A njegov najveći hit je bila Diana. Diana. Da li možete na kratko da nam otpevate na suvo refren? Ne mogu da se setim, ali njegov hit je bio Diana. Da li možete bilo koji pesmu Michael Jacksona onako na suvo da otpevate? Može. Sad ću vam reći. Do you remember the time? Ajde, otpevajte tu pesmu. A, pa ne mogu. Fali mi par zuba. Ne veze, otpevajte. Ovo će verovatno... Veliki fanovi, ispoštovati. Do you remember the time? Ali ne mogu da otpevam, ne mogu da znam reći, ono sve. Nema veze, potrudite se nekako. Skrati. Pauza. Pauza. To je... A? Ne mogu setim. Koliko ne možeš setiš? Pa znam, da ispevam toga. A? Daj, pusti samo nežno. Šta ti pusti? Nađi tu pesmu. Nežno? Nežno, ja ću dobro. Znači, do you remember time? Ništa ne veze, idemo, da nastavit ćemo, ovo se zove, sad kad upalim ponovo snimanje, moraš lepo...